Tamo smo radili u kontrolnoj službi, ja i gospodin Marić, moj dragi kolega pukovnik, ovakve reflektore smo koristili. Za neke druge stvari. Da, moramo da se razumeti, ovo je ili Amelo, ili ne znam koja je druga varijacija, ali je zaista holivudski ovako, profesore. I da nam svako... Da se naviknemo na vreme. Tako, na vreme. I onako će nas ovaj izražim alocirati, ali dobro, uvijek je to bilo tako. Red je da nešto kažemo o svemu ovome, logično je bilo da idemo po titulama, intelektualnim, a tako veličinama, damski da idemo, a mi ćemo ovako, pravoslavno što bi se reklo, šala na stranu, ja bih objasnio malo neke te stvari oko te rezolucije. Nisam ja inicijator, kao što je Jasmina rekla, ja sam je napisao i bio jedan od tih inicijatora, ali bez te podrške konkretno na tom radiju o kome govorimo ovih dana, bez podrške slušalaca pre svega, ali što bi se rekao, pipavanje pulsa, kako narod zaista diše, a narod u većini apsolutno je sigurno nije za predaju Kosova, rodila se ta ideja. Doduše, znao je Marić dobro, radili smo zajedno i bukvalno u istoj kancelariji, tako da ovde sad je ono što bi eventualno, ajde ne kažem, uveličavao, preuličavao ili obmanjivo, ne mogu, evo ga, tu je poslati, tačno znamo dakle, iz kontrola će se vidjeti. Šala na stranu, Marić je veliki borac, ko da znate, Milan, 20. veka doduše Mariću. Dakle, ta ideja se montala meni u glavi odavno. Zašto? Onaj koji je pročitao Ustav, naravno, i one zakone koji su, da kažemo, krovni, bitni zakoni, imamo stotine i više stotine zakona. Krovni zakoni su oni koji regulišu tu oblast, ne samo kako će država bude organizovana i kako da funkcioniše, nego i čak postoje klauzule, i to je Vojislav doktor Koštunica, kako kaže Čanak, dobro odradio, postoje zaštitne klauzule, šta ako državna vlast, državni organi, dakle, se odmetnu, što bi se rekao. I to je ono što je uporište, problem je bio godinama unazad, da tako kažem, kako to realizovati, dakle, kako operacionalizovati u praksi, jer kada nemate medije, kada nemate logistiku, nemate organizaciju, ne mislim partiju, nego organizaciju u smislu onoga kako to da funkcioniše, dakle, po dubini, da zaista dopre do naroda, onda je problematično. Ali taj naš Ustav koji je, rekao bih, ne složen, nego je nabacan i onime čime treba i onime čime ne treba, u suštini je dobar ustav, pogotovo što su sve stranke složile i zaista tu postojite neke uslove, čemu zaštitne klauzule, ali najbitnije je da on konstatuje da suverenost potiče od građana. Dakle, to je ta osnovna premisa koju su, naravno, svi izgubili, stranke, pogotovo i to namerno radi. To je član 2. Član 5 kaže da stranke ne mogu preuzeti suverenost od građana. Da li ste čuli nekada Vučića ili bilo koga da to pomene? A šta on radi? On intenzivno, naravno ništa manje ovaj pred njega, ali on to najškolskije čini, a to je da je preuzeo, dakle, suverenost, ali ne samo kao sad običan predsednik ili građanin koji krši ustav, nego i kao predsednik SNS-a. I jednostavno imamo paradokse, o tome gospodin Verić najbolje zna, zaseda glavni odbor ili predsedništvo, oni donose državne odluke, to jest, sećate se oko Briselskog sporazuma, dok nije zasedao glavni odbor SNS-a, nacija nije mogla da zna hoćemo li, nećemo li prihvatiti taj antiustavni, dakle, čin. To je, dakle, bilo uporište i posebno je tu bitan član 56, to je pravo na peticije i druge predloge, tako kažu, u Ustavu. I, naravno, članovi koji kažu da su međunarodni propisi, dakle, videli ste, to sam ja u onoj rezoluciji pominjao tamo, najvažnije konvencije, ne najvažnije, sve konvencije koje država Srbije od Kraljevine Srbije potpisala, su sastavni deo ustavnog poretka, pazite. To stoji u dva člana Ustava, malo ko to kada i pominje. U sklopu toga treba posmatrati rezoluciju 1244. Znači, pazite, kad država prizna, prihvati ili dobije obavezu da primenjuje određenu rezoluciju, konvenciju, deklaraciju, protokol, dopunu konvencije ili protokola itd.,
A da ne govorimo o povelji i onim kapitalnim konvencijama kao što su Haške konvencije, Ženevske konvencije, ona je dužna da ih primenjuje. I tu sad nema odlučio glavni odbor SNS-a ili nije odlučio. To je obaveza pred svetom. Dakle, čak da je, da smo neka normalna, da je ovaj svet onako, da funkcioniše perfektno, mi bi trpeli sankcije. Penale, tako baš tako i zovu to u Ujedinjenim nacijama, zašto ne primenjujemo ovu ili onu konvenciju? Recimo, primjer sa izbjeglicama je karakterišan. Znate li šta su nam uradili? Nasankali su nas na najviše mogućem državnom nivou. A to je, sve vreme primenjujemo Ženevsku konvenciju iz 51. koja se tiče azila, koji nema veze sa ratom, ne bilo veze, sa progonom političkim, nacionalnoj, verskoj, ovoj ili onoj osnovi, u zemlji u kojoj vlada mir, pazite. Sve vreme mi tu konvenciju primenjujemo, dajemo papire tim ljudima koji će nam sutra naravno da se vrati, već se vraćaju, a treba da ih tretiramo prema konvenciji 49. Takođe Ženevska konvencija, koja tretira pitanje ratnih izbjeglica. Potpuno druga stvar, potpuno druga problematika, pazite, ne sleduju ih azil. Vi možete da primite neke izbjeglice iz rata na određeno vreme i tako dalje, ali svi na čule se vraćaju. Čak tamo postoje termini kao što je logor, zaštitne zone, zone bezbednosti i tako dalje, i da se postoje. I zato je nastao problem u ovim okolnim zemljama. Rumuni i Bugari se toga pridržavaju, Orban u Mađarskoj osobito, a pa neće oni radi korektnosti prema Srbiji, srpskom narodu, naravno, nikad se tako ne šamara na javnoj sceni, ali ja samo čekam jedan moment da nas tuže i da gažu, čekaj, šta vi radite? Gurate nam ovde stotine i stotine hiljada izbjeglica, klasičnih ratnih, i sami se tako predstavljaju, a dajete im prava prema konvenciju o azilu. A pazite, kad jedna zemlja na nekom putu nekome da taj dokaz da on traži azil ili mu nudi azil, onda po tim konvencijama, to je problem, onda sve zemlje moraju da to poštuju. I sad, mi smo izvršili redefiniciju izbjeglica. Tako da, eto, jedan primjer šta to znači i ono kad su nas Hrvati prošle godine prepošle, kad beše stisli na tu temu, što samo sam očekivao jedan dan da predsjednik vlade Hrvatske izađe i kaže dobit ćete tužbu pred Međunarodnim sudom pravde zato što kršite Ženevsku konvenciju 49. Naravno, nisu smeli, jer niste gazni državi. No, da se vratimo u glavnom romanu. Samo su rekli šaraj, brate, šaraj. Šaraj, malo, šaraj, nemoj nas, peć blesima, znamo mi i mi smo potpisali te konvencije. Dakle, navio sam samo kao primer kako oni gazde propise. I to, evo, gospodin Redić, pravnik, vrsni pravnik, je tako, koji je međunarodno pravo morao da zna na izust i pre nego što je položio onu zakladu. Jer je bio, kažem, najbolji student, pa tako, profesor. Kada je reč o Kosovu i Metohiji, gde su nas, da sad ne prepričam sve ono što sam napisao tamo i kroz ona saopštenja, odnosno mi koji smo to pisali, kada je reč o Kosovu i Metohiji, gde je najveća varka? Ona je krenula odmah nekom 5. oktobra, naravno, a sada je dignuta na najviši mogući nivo. Problem Kosovu i Metohiji nije mirnodopski problem. Jeste ih čuli da nekada to kažu? Pa jeste. Rezolucija 1244 prema međunarodnom pravu, znači prema povelji, prema glavi 7 i glavi 12 i glavi 6, naravno, ratna rezolucija, rat sa NATO-om i njegovim saveznicima, ne teroristima, oni su bili teroristi 98. Oni su zvanično proglašeni saveznicima na terenu od strane NATO-a, dakle, nema zezanja, on je, kako ga je, kafanska floskula. Taj rat još uvijek nije završen, formalno pravno. Otuda ova zabuna u javnosti, čekaj me, zašto ga ovi teraju da potpiše takozvani obavezujući sporazum da pravno regulišemo odnose sa Kosovom. Zbog te rezolucije, odnosno zbog toga što taj naš problem tretira isključivo međunarodno ratno pravo ili međunarodno pravo oružanih sukoba. To su Haške konvencije i brojne druge konvencije, pa i sama povelja, naravno, kao krovni dokument. I zato ovi sa Zapada, ako ste primetili okolo naokolo, ali nikako da kažu glavni problem. Zašto? Zato što kad se jedna teritorija osvoji u ratu, brutalnom silom, dakle, vojničkom pobedom, ili na prevaru, što je naš slučaj, to mora da se na neki način regrađuje. Ili u nekom vremenu. Ili se teritorija vraća matičnoj državi, ili se matična država, njena volja, odriče toga i daje okupatoru, odnosno strani koja je zainteresovana, možda bude treća država. Znači, on je ovako bistro, jasno i čisto. Nema šanse da nastupaju, jer bi onda uleteli u 16 teraca. Zato su čitavu stvar
preveli na mirnodopski takozvani ovaj period, na mirnodopska postupanja, dakle ono, kao kad se prave bilateralni sporazumi ili ugovori između država, ovaj, ili neki drugi sporazumi, kao kad se rešava i mirnodopska pitanja, i tako da, znači u prevodu, zamislite da smo završili priču sa Šiptarima 98. Nije bilo rata, agresije, i sad, ajmo da rešavamo taj problem. Kada imate u startu pogrešnu definiciju, ali namerno pogrešnu definiciju, sve je onda na tom putu pogrešno. I onda imamo naše stručnjake za međunarodno javno pravo, a međunarodno javno pravo je deo tog prava, ali je posebno važan segment, koji se ubiše tumačeći Bečke konvencije, ubiše se tumačeći ovaj, takozvano mirnodopsko međunarodno pravo, tekuće međunarodno pravo, međunarodne odnose. Ali nikako da uzmu glavni problem, a to je da je rezolucija 1244, ratna rezolucija ratnog, da kažem, uslovno Saveta bezbednosti, jer i Savet bezbednosti kada aktivira povelju 7 ili i još dodatno povelju 12, pa povelju, izvinite, poglavlje, odnosno glavu 7 i glavu 12, i on je u svojevrsnom ratnom stanju. Pazite, vi niste čuli da postoji telo Ujedinjenih nacija koje se zove Komitet vojnih štabova, čine ga generali država koje su članice Ujedinjenih nacija. On nije nikada do kraja za živo i tako dalje, nekada davno oni misijama su imali to telo. Savet bezbednosti može da se, da aktivira pojedine regionalne organizacije, kao što je NATO, tako su i uradili 99. godine, ali je poenta da je to, dakle, nametanje mira, znači obezbeđivanje mira primjenom mera kojim garantuje glava 7, i to su, zato je to ratna problematika. Rat može da se završi samo na jedan način, mirovni ugovor. Da li ćemo dati teritoriju ili vratiti teritoriju ili je podeliti, to je sad drugo pitanje, ali mora mirovni ugovor da postoji. Znate li kad se formalno završio rat 45. godine? 51. godine. 51. znači ne 45. 45. su prestale borbene da isto i oružene operacije kapitulaciju nemačke vojske. Ali je rat formalno pravno. Tek 51. Kako? Pošto je tad bio već hladni rat u velikom toku i naravno nisu mogli da se, već su se pokoškali zapad i istog i na drugim pitanjima i sad nisu mogli da se nađu da naprave klasičnu mirovnu konferenciju, znači mora mirovna konferencija. I onda su ministri zapadnih zemalja, velikih sila tada, jednostrano doneli, ministri spoljnih poslova, jednostrano doneli akte o prestanku rata. Nisu više znali kako da to regulišu, pa su onda polako, mic po mic, jedna po jedna zemlja, čak i Sovjetski savez, to onda i u konačnom na isti način parafirali. Eto, tako je završen drugi svjetski rat. Mnogi ratovi u istoriji, jer jedna je stvar oružana borba, druga je stvar finito, to je kao Versajski sporazum, kao mnogi drugi, da ih sada ne nabrajam. Dakle, nema rata u istoriji, od rimskog doba, a da nije bio paraf. To svakoga dana možete pročitati u onoj rubrici na današnji dan, kaže Westfalski mir, pa onaj mir, pa ovaj u 13. 14. 15. već kasnijim ovim vekovima, jer samo na tim mirovnim konferencijama se postiže garancija. E sad, mi ovde imamo nešto što je super garancija. Znači, mi imamo već 3/4 ili 4/5 mirovne konferencije završene. Pa to je ta rezolucija 1244, jer tada, bez obzira na odnos snaga, bez obzira na sve ono što se dešavalo u svetu toga doba, nisu mogli da ospore teritorijalni integritet ondašnje Jugoslavije, odnosno Srbije. I odmah su stavili dakle u toj rezoluciji da je garantovan taj teritorijalni integritet i ono što se najviše daje šiptarskoj nacionalnoj manjini, to je suštinska autonomija ili samouprava. Na jednom mjestu u rezoluciji postoji izraz značajna autonomija, obrni okreni. To je autonomija praktično bez ustava, jer to je standard, svetski standard je, dakle to autonomije, ja koliko znam, profesore, nemaju nigde ustave. Govorimo o normalnim zemljama, mislim, starim demokratskim zemljama. I to je bio strašan uspeh. Znači, mi u Kumanovu imamo ne kapitulaciju, nego sporazum, odnosno primirje, Međunarodno pravni institut, i imamo, zahvaljujući toj takvoj diplomatiji, pa čak i takvoj Rusiji kako je bila, malo to ko zna, da nam garantuju teritorijalni integritet. S obzirom da je tu bila oružana pobuna i s obzirom da je bila nelegalna agresija, znači nisu baš imali tog obraza. A pritom, u sve slabosti Rusije, tadašnja Rusija je uspela jedno mesec i po dana pre
Kumanova u Sankt Peterburgu su imali onaj sastanak čuvene grupe G8 i svašta su oni tu tumbali na tom sastanku u vidu priprema za završetak rata, ali je bio uslov Rusije da nam ne osporavaju teritorijalni integritet. I to je ušlo u rezoluciju, to je onaj, kaže, aneks 2, aneks 1 i tako dalje. Zahvaljujući Rusiji smo to dobili. Moglo je da bude lako da ni to ne dobiju. Poenta je u sledeće. Može agresor da radi u jedno vremeno šta hoće. Može na otima. Nikakav problema nema. Kapitulacijom vojske i okupacijom države ne prestaje država. Sjetimo se Kraljevine Jugoslavije, ona nije prestala okupacijom Nemačke. To što je Hitler u hodu tumbao tu državu, pravi NDH, pravi ovo, pravi ono, to je sad drugo pitanje, to je ono što kad okupatoru padne mašta na volju, onda ono radi šta hoće. Međutim, izbeglička vlada sa kraljem je u Londonu. Nju prizna i Sovjetski savez, mi imamo ambasadora u Moskvi, je li tako, profesore? Dakle, ne prestaje država okupaciju, može okupator da radi svašta. On je dužan da poštuje sve ove konvencije, ali može i da ih ne poštuje. Okej, dakle, rat je zato ta specifična socijalna, pa možemo reći, filozofska kategorija, dakle, nepredvidljiv je, zato se i zove rat, zato je on bolna jedna pojava, i zato je to međunarodno pravo tako detaljno, upravo da bi sprečio nekakve baš i bozuke koji sutra baš razbriga za konvencije, kao što ovi rade, što su radili u Siriji, ovi isilovci i tako dalje. Da bude veći apsurd te Haške konvencije, odnosno Haški pravilnik iz 1907. godine, koji je kasnije ušao u onu četvrtu konvenciju u Hašku, to je rat na kopnu, imamo posebnu konvenciju o ratu na moru i tako dalje. Potpisala je četiri zemlje. Jedna od njih je bila Kraljevina Srbija, tadašnja, kralja Petra. I zemlje potpisnice, kao i kod osnivanja Ujedinjenih nacija, mi smo bili jedan od 23 člana koji su prvi u San Francisco seli tamo za sto, imaju početi i poseban tretman, posebno uvažavanje i tako dalje. Dakle, što bi teniseri rekli, rating ili ranking. I sad, mi koji smo osnivači od toga, dakle, potpisnici, čak i ta naša delegacija predvodio je, upravo Stojan Novaković je predvodio, ja mislim, ako se dobro sećam, mislim iz Brko, je bila vrlo konstruktivna. Zašto? Zato što je Srbija pre toga imala one burne ratove u 19. veku i onda su vrlo, vrlo konstruktivna delegacija, dakle, bila na tom skupu u Hagu, sad mi to ne primenjamo. Ovi beže kao đavo od krsta od tih konvencija. Zašto je ovdje potrebno proglasiti okupaciju? Zato što je brutalno prekršeno primjenje. Ako je nešto najveća greška Vojislava Koštunica, odnosno njegove vlade, to je što umjesto onog mitinga, miting je dobar, bio je sporno to, baš na današnji dan se održavao, on je imao sjajan, recimo, nastup na televiziji. Osudio je NATO, pre toga je bila ona rezolucija skupštinska itd. Međutim, samo jednu stvar je zaboravio, a mora je to kao pravnik da zna. Od ovog momenta više ne važi primjenje, važi institut okupacije. To ne znači pripremu za rat, to ne znači ništa. To znači upravo ono što je uradio Kipar 74. godine. Tačka. To je naše, okupirano je dok se ne vratite za pregovarački sto, odnosno dok se ne vratite u sadržaj primirja, do tada je to okupacija. Nema pregovora. A vi ste dužni da nam štitite narod, da nam štitite sudove, javne institucije i tako da. Sudovi recimo u okupaciji sude u ime matične države, ne u ime okupatora. Okupator ne smije da dira privatnu svojinu, čak ni javnu, osim, kaže tamo u tim konvencijama, samo za one vojne potrebe koje su mu neophodne. Čak si i Hitler toga pridržavao u Beogradu 41. i nadalje, nije dirao privatnu imovinu. Osim ako je nekoga gestapo uhapsio, pa onda, ali privatna imovina je bila zaštićena čak i po njih. Mi od toga bežimo. Dakle, ste čuli nekada Vučića da to pominje, sad ja trebam da mu pričam. S tim što da se ovdje malo ogradim, znači reći joj šta ovaj pukunik mlati, evo Marić je tu svedao, prvi ispit na Vojnoj akademiji, prvi, je osnovi prava i međunarodnog prava. Tačno Marić, ko je jedan od najvažnijih ispita u generalštabnoj školi? Ratno pravo. Zove se tačno međunarodno pravo oružanih sukoba. I sad, pazite, mi smo jedina struka koja dva puta na dva različita školovanja polaže taj predmet, kad je veoma bitan, nema oficira, ne smije da bude oficira koji ne zna ove konvencije, koji ne zna postupati, ne, pazite, oficira koji ne zna kad može da potpiše kapitulaciju. Ako to ne zna, onda postoje opasnost. Opasnost po ljude oko sebe, i tako dalje, i tako dalje. Kaže, pa, komunisti su nam uveli tu tezu da
da je kapitulacija nedozvoljena, ali čekaj, kako, kad zarobe nekog generala ili pukovnika i zarobe mu kompletno vojsku, i šta će oni da rade? Šta će oni da rade? Znači, iz ugla međunarodnog prava, kapitulacija i okupacija je bitan institut, ali njih, ali te konvencije ne interesuje kako koja država unutrašnjim pravom reguliše potpise. Dakle, ako je protivnik toliko ja, pa sve pobije. I šta je sad onda to? Pa opet je to okupacija. Koju vi, znači vi možete da konstatujete, a i ne morate, ali bitno je da predočite javnosti, pogotovo u svetskoj i organima koji su za to zaduženi, dakle da je to to i da ne možemo sad da izmišljamo toplu vodu, ovo što radi Vučić svakodnevno, njegovi ministri, i priča na bajke o kompromisima, pazite, o kompromisima, od, ne znam, da li će da deli, da li neće da deli, malo ćemo mi, malo ćemo oni, pa ćemo svi da budemo podjednako nezadovoljni, a poenta je u sledećem. Ko ti je predsjedniče dao za pravo? Prvo, to nije njegov posao, tako, ustav. A najzim. Ko ti je dao pravo da uopšte praviš kompromise sa rezolucijom 1244? Dakle, kako sada, pazite, svetske sile kažu autonomija ili samouprava, nema trećeg izraza. A on kaže, mi ćemo pravimo kompromise. Znači, vidite, već je prekršio ustav, sad pitanje za ustavni sud. To je Boris Tadić. Isto, ne, no, ja kažem sad Vučić zato što je on primako, dakle, celu priču kraju, inače, kontinuitet je od 5. oktobra i to je, evo kako je ovaj to izgledao, kao su gasili kosmetski odred. Lično sam učestvovao, evo, zna Maris gde sam bio, učestvovao u izradi organizacije, formacije, pripremi tih ljudi itd. itd. Ugasiš ga ovako, pazite, s obzirom da se radi u kabinetu načelnika generalštaba. Znači, moja malenka čuvala, dobila i čuvala, naravno kad je načelnik generalštaba pročitao, telegram komandanta KFOR-a u početkom septembra, telegram koji nas moli, u kojem nas moli da odložimo slanje s naših snaga bezbednosti, mislim da je bio termin za nekoliko meseci ili do kraja godine, iz tehničko-logističkih razloga, da nam obezbedi dole i organe, čaršafe i ostalo. U stvari čekao se 5. oktober, nema veze. Znači, lično ga ja čuvao narednih 5 godina. Ne sad rekao mi ovaj rep, ja ga čuvao. Evo, pozivam sada te generale, neka kažu da nije bilo tako. I ja ga lično odnao, posle Nebojše Pavkovića, generalu Svetozaru Marijanoviću, koji je inače popisao onaj kumanovski sporazum, i onda smo imali zadatak da pravimo jedan plan, aneks plana, oko povratka, zato što je bio, već je bilo gotovo da vraćamo taj ovde. Da smo vratili tih 1000 ljudi, mi smo tada, služba je radila procene, znam Marić, negde oko 50.000 Srba bi se vratilo sa tom našom vojskom, pazite. 4 lokacije su oni trebali da pokriju. Samo u prvom talasu, to su, naravno, nismo ga ni dokazali, nismo imali grube procene. One ga ugasiš i nikad ga više ne pomenuš, pazite. Je vam jasno kako je to išlo kao kontinuitet, mislim da je vama jasno iz svesti ljudi, i da uopšte ništa nije slučajno, ali je sada problem što smo došli do onoga kada će ga potpisati. E sad, to je ono što je najvažnije, jer mnoge, mislim da većina stranaka, osim dostojnih Srbije, na tome čestitam na podršci, se rukovode tezom, ma dobro, kad budemo osvojili vlast, mi ćemo to poništiti. Međutim, ovde je problem što mi prisustujemo u stvari 15 godina jednoj mirovnoj konferenciji, koju je samo Koštunica zaustavio, to se mora priznati, 2006. u Beču, i evo opet koja slučajnost, baš na današnji dan, onaj tim koji je pregovarao, ili je bila 2007. je bila, kad su propali pregovori sa Ahtisarijem, ta konferencija neprekidno traje i na takvim mirovnim konferencijama, pazite sad šta je tu poenta. Poenta je da pregovarači imaju po defaultu, što bi joj rekli, a taj default je rezolucija, ovlašćenje za potpisivanje. Pazite sad, nije tu problem jedna strana, druga strana, nego je problem ova treća, koja kaže ovako, na principima dobre volje, kako glasi ona rezolucija 64.292 Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, to je ona Jeremićeva i Tadićeva podmetačina, mada ona nije, pazite, ona suštinski nije toliko strašna. Ona nije generalno strašna, jer ona i dalje drži rezoluciju 1244 kao okvir za pregovaranje. E sad, kada Vučić bude stavio potpis na nekakav sporazum, kako god da ga zovu, sa svim onim sadržajem, imamo šiptarsku stranu, a i njima ne verujemo i s njima ćemo da se nosimo na medijskom frontu. Ali je problem, onaj koji je ispred Evropske unije tu prisutan, koji će takođe to da potpiše, i sutra, naša skupština neka, buduća, ili ta koja bude,
Može ona da ratifikuje, ne ratifikuje. Možemo mi da se ganjamo poslije samo s njima na međunarodnoj arbitraži, na međunarodnom sudu i tako dalje. Oni će reći, ne, molim vas, Vučić nije bio tada neuračunljiv, mi smo garanti, pazite. A ko je garant? Evropska unija, znači najjača zemlja Evropske unije. Organizacija kao celina. Jedna stvar, druga stvar, on je imao legitimitet. 2 miliona ljudi ga izabralo. Dakle, o čemu vi sad pričate? Imao je i levu i desnu stranu spektra u skupštini, jer imao i tvrde od nacionalista u toj skupštini, od tako stranke, imao je legitimitet. Njega je narod bira jedan put, drugi put, peti puta, desnu, pa šta vi sad hoćete? Govorimo da budu nežni, ali oni još ne treba da budu nežni. Do sada nisu imali nikakav naš potpis. Eto, oktobarci kakvi god da su bili, bar ne potpisaše ništa, profesore. A ovaj je spreman da ga potpiše. I sada, kad taj potpis bude imali, znate li šta je to? Ko s njima da se sutra nosi i po kojim aršinima? Ajde da je Rusija na našem mestu, pa da se potegne nekakva međunarodna pravda, sud nekakav, postoji međunarodni sud pravde, u redu. Međutim, mi ovakvi kakvi smo, od toga nema ništa, i to će biti taj mirovni sporazum, zato ga i zovu sporazum, samo beže od izraza mirovni. Ali primetili ste, u poslednje vreme izjave Tačija, Haradina, oni stalno pominju mirovni ugovor, mirovni ugovor, mirovni ugovor. To je veliki dokumentat jer on nosi sa sobom i ratnu odštetu. Oni nam pripremaju to, dakle, da plaćamo ubistva njihovih ratnika i svih ostalih, zatim materijalnu štetu, znači sve se okreće, umesto mi da uzimamo novac od NATO-a, i njihovi baš i pozvuka na terenu, bit će kontra situacija, jer mirovni sporazum, kada im date državu, kada je prašno verifikujete, ne morate da je priznate, ne mora garda da se postojeva, vi ste rekli, to je to, bili ste u pravu za to, jer pa ste dajete teritoriju zato što je druga strana bila u pravu, očigledno. Tako ispada kad se prevede narodski jezik. I zato je ova rezolucija. Ona je po formi, u stvari i po formi ne, ali po suštini, ona je u stvari klasična peticija. Zašto ovo ističem? Zato što se našli već dežurni stručnjaci koji je vezuju za zakon o referendumu i narodnoj inicijativi iz 1994. godine. A taj zakon tretira one uglavnom lokalne inicijative, vodovod, kanalizacija, ne znam ovo, ne znam ono, ali on ne dira u temelje, on se ne bavi temeljima države. Jer po definiciji država je zamišljena tako da državne vlasti je čuje, a ne da rade protiv nje. Mi imamo tu nesreću da je sve suprotno. Dakle, ali čak i da je samo to, da je samo narodna inicijativa. Mi ovde ne tražimo da menjamo državu, da skrljamo državu, nego da upravo suprotno, da državna vlast brani državu. I sad ti kritičari šta radi? Aha, član 36 tog zakona, treba da se ovde u policijsku stanicu prijavi i prikupljene potpise. Sad pitanje ide o koju policijsku stanicu da prijavimo. Idem kod Nebojše Stefanovića. Ali... Ajde i to, profesore, da se manemo, ajde da im i to prihvatimo. Ali glavno pitanje glasi, čekaj me, prijatelj. Pa ovo je tamo napravio carine, granice, napravio je državu čovek. Nečinjenjem su, oni ne samo činjenjem, nego i nečinjenjem su stvorili državu Kosovo, s njom, jel tako, sorađuju, evo ih u Olimpijskom komitetu, u telefonskom broju da ne govorimo, otešena su imovinu, nema nigde ništa, razumete, ne nikakvih sporova sa njima i tako dalje. Devastirana rezolucija 1244 na terenu. I sad to nije problem, to nije kršenje ustava, da ne govorimo o briselskom sporazumu, kao takvom, kao sporazumu. To nije kršenje ustava, to nije kršenje zakona, ali ovo sada kako skup, to je sada strašan problem, da li će se narod čuti, a pritom, gde postoji zakon za peticiju, kako se peticija skupi? Nema ga takav zakon, niti postoji. Ovo je inače Miloševićev zakon iz 1994. dopunjen 1998. godine, ali to je bilo baš upravo zbog DOS-a kad su padale one razne ideje, ovo, ono, i onda ajde ih urapimo da ne besne policije, ajde skupljajte potpise. To je bilo time, sećam se dobro, motivisano. I dobro, to je korektan zakon. Šta je još bitno istaći? Dakle, ogroman broj naroda pojma nema dakle da je ovo ratna rezolucija i da mora da se rat nekako završi, da se ta rezolucija arhivira. Druga stvar, šta još ne znam, postoji glava i poglavlje u povelji Ujedinjenih nacija, ako baš nekome bode oči ovo sa ratnom okupacijom, a takvi su termini, nažalost, postoji nešto što se zove starateljstvo Ujedinjenih nacija, znači starateljski savet kao organ, to gospodin Erić predlaže da, koji formira na predlog Saveta bezbednosti Generalna skupština Ujedinjenih nacija.
To je ovako jedno, doista intelektualno stanje, intelektualan potez. U našem slučaju, i tamo su razrađene varijante, odnosi se na teritorije u okviru država koje se ili bune, koje su nezadovoljne, i to je pre svega bilo pikirano tada na kolonijalne one zemlje, koje su imale problem sa metropolom, pa je dato to pravo da se Ujedinjene nacije pojave na terenu, da smiruju situaciju, da organizuju život. Zašto je to bitno za nas? Zato što mi imamo najškolskiju moguću situaciju. Čak su elementi rezolucije 1244 u stvari delovi tog starateljstva Ujedinjenih nacija. Pa otud ovo privremena administracija, pa onaj dole predstavnik Ujedinjenih nacija, pa sve institucije. Oni su praktično te dve stvari spojili u jedno, samo ga nisu tako nazvali. Ali je šta tu dobro? Kažem, država koja ima takvu jednu situaciju problematičnu, članica Ujedinjenih nacija, ima pravo da traži, da zahteva. I mi imamo dva osnova. To je, imamo problem, ne možemo dole suverenite da ostvarujemo i da organizujemo život i rad, bezbednost je naravno glavni problem. I imamo drugu situaciju, a to je, kaže, to je stavka broj 2, tog člana 77, mislim da imam ga tu da ga sad ne mrtim, kaže, kada je misija Ujedinjenih nacija već na tom terenu, znači, pazite, dve stavke imamo, to niti asocira na rat, profesore, niti ljuti Evropsku uniju, niti ne znam šta čini. Znači, jednostavno kažete, gospodo iz Ujedinjenih nacija, mi ne možemo ovako više, vi sami kršite svoju rezoluciju, a kad bi bili samo kritični, zahvaljujući nama, ajde da stavimo tačku, daj da mi organizujemo jedno dugoročno starateljstvo. Starateljski savjet formira ne savjet bezbednosti, nego čak generalna skupština Ujedinjenih nacija. Tu je sve, život, rad, ekonomija, privreda, sve je regulisano, znači oni bukvalno rade, to je ono što se u popularnom narodu zove protektorat. Iako taj izraz više ne postoji u međunarodnom pravu. Starateljstvo Ujedinjenih nacija i Vuk Siti ovce na broju. Pa da vidimo pitanje demokratije, ovog i tako dalje. Jer to, jeste čuli nekada ministra pravde našeg ili predsjednika vlade da o tome, da to pominje uopšte, pazite, to je povedan, dakle, nije to sad moja impresija, fantaziranje i tako dalje. Spominjeni hiljadu ovih vojnika. I to već da ne govorim. Osnov je to. Jer, tako je, to je osnov. Odnosno, hiljadu i po. Tako je. Dakle, imamo dve, tri kulturne verzije. A pritom imamo sadržaj rezolucije koji nas fantastično brani. Fantastično brani. I, kako vam kajem, rezolucija 1244 je potekla iz glave 7. Glava 7, povelje, je apsolutno obavezujuća, kao i glava 6, ali glava 7 osobito. Apsolutno obavezujuća za sve članice, pa čak kažu u povelje, i ne članice kada Savet bezbednosti interveniše vojnom silom, to je glava koja tumači nametanje mira. I sad, ovi stručnjaci koji kažu da raspišemo referendum, o čemu da raspišemo referendum? U glavi 7 povelje, koji smo mi donosili u San Francisco 45. A koja je obavezujuća pritom? Pazite, koje je to sad? Koje je sad to omalovažavanje međunarodnog prava, omalovažavanje tih velikih sila, one se vjerojatno smeju. Dakle, imate obavezu po glavi 7, nema razgovora, pa isto ono je obavezujuće, nema razgovora, nema referenduma, nema oćeš, nećeš. Ta glava 7 je primenjena posle Vijetnama prvi put, ja mislim, praktično u bivšoj SFRJ, sećate se UNPROFOR. Opet na današnji dan 14.000 došlo i određeno na današnji dan da glavni štab UNPROFOR-a Marića bude u Sarajevu, sećaš se toga? Možda i danas bude nešto? Glavna komanda. Baš na današnji dan, evo. Možda i ovo veliki dan ovdje. Evo, rekao sam šta je, provjerite ako mislite da i provjerite. Dakle, tu ne... Pazite sad, postoje stvari u svetu gde... Nema demokratije. Naravno, najde da sad ne upotrebljava neke termine, ali države koje su banana države, mogu da rade šta hoće, raspisuju, ne raspisuju, da se igraju pravo, ali ozbiljne države o tome ne raspisuju referendum. Znači, raspisuješ referendum, hoćeš li poštovati odluku Saveta bezbednosti koju si 70 godina pre toga potpisao da te obavezuje. I on ti je kao takvu isporučio, o čemu da tu, dakle, raspravljamo. Mi sad, treba lupamo šamar jednoj Rusiji, jednoj Kini, evo vidjeli ste Lavrov ovih dana koji izjave daje, uporno pominje tu rezoluciju. Ili je on čitao našu narodnu rezoluciju, pa se malo vratio. Imao smo referendum 98. To je bilo nešto drugo. To je bilo apropo priti... Ne, to je potpuno druga situacija. Franci će se mešati u... Oni su tražili vojno prisutstvo NATO-a tada, još 98. sa nekim rezolucijama, odnosno preko Evropske unije.
I Milošević je tada raspisao referendum da li želimo na oružanu vojsku da nam bude na Kosovu. To je bilo, ne da više šta će kaže narod, znao je ono šta će kaže narod, nego šamar njima. Jer smo imali strašne pritiske, pre svega iz Europske unije. I naravno NATO kao takvog i ovog zapadnog dela Saveta bezbednosti. I onda je to taj referendum bio. Ono što se kasnije dešavalo sa KDOM-om i sa ostalim misijama, to su misije OEPS-a, to je nešto drugo. To je ovo što imamo sada u Donbasu, dakle, potpuno druga priča. Mi smo to odbacili, dobro je da smo odbacili, to je kao i slučaj Rambuje je bio kapitulacija, bez borbe. I okupacija, ali celokupne Jugoslavije, korišćenje svih infrastrukturnih kapaciteta one države, to je praktično, imali smo SOFA sporazum, ovaj, koji bi bio sproveden u delo, ali sa punim kapacitetom ovaj, NATO-a, sve od Bara, znači, pa redom, evo, to Marić takođe zna, ovaj, odlično. I sad ste me izbacili na mene, jer ću ovaj, izgledeš, šalim se. Poenta je, dakle, u sledećem, ne može to... Pričati o referendumu, evo, referendum, tako je. Da manemo sad, glavno pitanje, duhovno pitanje, danas će profesor nešto reći o tome, dakle, pitanje je da li smo mi normalni da raspisujemo referendum, hoćemo li da se smanjimo? Znam, to je jedan aspekt. Drugi aspekt, koja je to teritorija? Pazite, svetinje dole. Duhovni, dakle, prostor na naše, ovaj, kako se ono zove, naše težište. Suština. I pritom za taj prostor imamo gomilu mirovnih ugovora. Znači, prvi mirovni ugovor za Kosovo, govorimo o ovom novijem dobu, da se vraćamo u vreme Cara Razdara, je upravo 1912. potpisan sa Turcima. Pre neki dan slučajno bila godišnjica. S Turcima potpisali naši tadašnji vladari, odnosno vojvode, na terenu. Mislim da je baš Stoje Novaković ponovo bio. On je bio. U toj šef te delegacije, mirovni ugovor, oni se sklanjaju sa Kosova i ljude Srbije i tako da. Znači, pezde, ovi koji traže, Vučićevi i ostali analitičari, da već ne govorimo o ministrima, da se razgovara o Kosovu, da se, ne znam, nađe nekako kompromisno rešenje i tako dalje, apropo moderne evropske politike, znači, direktno sada, pazite, ne krše samo Kosovski sporazum, nego i taj sporazum sa Turcima 1912. Pa imamo ovaj mir iz 1918. godine, pa imamo mir iz 1945. godine, pazite, sve su to mirovni ugovori, tamo se sve potvrđuje koja država će koje granice imati, šta, kome pripada i tako dalje i tako dalje. Pa gomilu ustava i kraljevskih, i Titovih, i Miloševićevih, i Koštunićevih ustava, gledajte u što je on ušao. Znači on bukvalno pokušava da zgazi ne samo istoriju kao takvu iz ovog duhovnog ugla, nego i konkretnu, dakle, istoriju, koju čine pre svega ti mirovni ugovori, ustavi i onda naravno i ostali akti i sporazumi itd. Eto, to je suština ove situacije. Kako to uraditi? Kako ga sprečiti? Ovo je potez iz očaja, ovo je potez u jednom tajmingu koji nam najmanje odgovara. Dakle, gotovo je, vidite i sami, svaki dan ga najavljuje. Svaki dan priča o kompromisu. On je već zaslužio da je jedno 3 miliona Srba potpisalo ovo i da kaže, alove, stari. Kakav kompromis? A kamoli kad bude stavio parad? Dakle, razmišljao sam sa ovim ljudima koji su me podstakli i onda timski smo na tome radili, Jasmina je to vrlo bitna, šraf, samo je ona skromna. Šta uraditi brzo, a da bude efektno, efikasno i da ima ne samo ovo, da kažem, preventivno delovanje, a to je stari majstore da se malo ti potpisi njemu kažu čekaj ovde nešto ne valja, nego i post festum delovanje. Dakle, imaćemo bar nešto, ako ga dovoljno broj ljudi da potpiše, da kažemo stanite bre, on je bio kupljen, prodat, neuračunljiv ili ne znam već šta, evo dokaz. Ovde su potpisi da nešto nije bilo u redu, da je kršio ustav, kršio zakon i kršio međunarodno pravo. Da, krši i zaviši akt iz Helsinkija, iz 75. godine, profesor ga se sveće, bio je mlad, čuven je onaj skup u Helsinkiju kada su utvrđivali granice i tako dalje. Sad će neko reći, a što ne pošlo si u SFRJ? To je posljedna priča, zašto? Zato što smo mi napravili disoluciju države, zahvaljujući kome, zahvaljujući drugu Titu i drugu Berzu. Jer imali smo tada odnos snaga 4:2. Četiri republike koriste pravo, na današnji dan rekao usvojen u 1974. Dve se bore. I sad, znate kako je nas tada obaška zavera, obaška plan. Kako nas je svet gledao? Pa čekaj, šta vi hoćete? Dve republike neće, četiri hoće da idu. Zdravo, doviđenje. Oni su imali formulu, da kažemo, neko to pokriće i zdravo da ga nosite. Eto, to je ono što je bitno, ne znam, bit će pitanja, nadam se... Pravni deo, da.
Pa ovo je za neki taj uvodni deo, malo sam ga odužio, ovaj, što kaže Fidel Castro. Ali bez ovog razumevanja, mislim da je ključna ova stvar, rat, na Kosovu je bio rat, ljudi moji, nije bio mir. Mi nismo imali neke... Tako je, rat, a kasnije prevedeno u okupaciju. Samo ratnom metodologijom može da se završi taj rat i zato oni uporno insistiraju i isturili su Nemce da se potpiše pravno obavezujući sporazum. Jer, da nije bilo rat, ne bi im to trebalo. Nego kroz putovanje u EU, to bi oni ispeglali i, ne znam, 2025. bi i jedni i drugi se našli tamo. Ne bi bilo ovo potrebno, ali oni dobro znaju jer poštuju to međunarodno pravo, a oni ga poštuju kad im ga nabijate na nos. I kad to njima odgovara? Ne, naravno, uvek kad njima odgovara. Ali ako se ne branite, jedno moment oni povuku ruče, kažu, dobro stali. Tako je bilo u Ebresiji, na kraju krenu. Krenuli su brutalno, ne konstatuju nikog, znao, svi se zešete toga. Na kraju, pomaga je Rusio, ajmo i generalni sekretar šalje delegaciju, spašavaju što se spašiti može, uvlači Ujedinjene nacije da bi pokrili tu agresiju. I tako da, znači, kad im se pruži otpor, i te kako menjaju planove u hodu. Znam, Marić, kad smo imali kontraobične uspehe dok smo mogli da se borimo, kako je to izgledalo. I poklapali smo. Dakle, nisu oni sve mogući da se razumemo i videli ste to od 99. I zato im je bitan taj sporazum. I zato je bitno da se što više ova rezolucija ispropagira, da se potpiše. Ona je, od njoj možemo da raspravljamo stručno, ali ne o tome, o nekim perifernim stvarima, koja je napipa. Ja sam je napisao sam stotine, evo zna moj drug Marić, stotine i hiljade dokumenata koje potpisivo načelnik Jarašova, predsednik države, recimo Košunovice potpisivo neke naredbe, direktive, ja ih sticam okolnosti i pisao. On kao vrhovni komandant. Tadić je potpisao na desetine toga. Da ne govorim o toj našoj internoj prepisi zapovesti direktive čuda bogovi koji su mnogo ih je teže napisati nego ovo što je napisano, ovo je jedna prosta, da kažemo, forma koja je jasna. Eto, toliko od mene, najbolje sam da pobedim. Ne možemo ovako, geopolitički odnosi u svetu su takvi, pa ćemo mi sada da, ne znam, da čekamo da se ovaj digne, onaj da padne, pa će onaj posle da padne, ovaj će se digne. Ne može tako. U povelju Ujedinjenih nacija se lepo kažu u članu 2. Svakoj državi članici se garantuje suverena jednakost. Nema manje jednake, više jednake. Postoje članice Saveta bezbednosti stalne, koje nisu jednakije i moćnije, nego imaju samo veće obaveze prema glavi 6, 7 i 12 posebno, i to je u stvari samo dodatna odgovornost, ali nemaju veća prava. Ako to pogazi, onda nema smisla, onda čemu priča o državi, to je kao i priča o referendumu, raspisat ćemo referendum, zašto ćemo da ga raspišemo, da li ćemo da poštujemo rezoluciju koja nas brani. Raspisat ćemo referendum da li poštujemo Savet bezbednosti, a Savet bezbednosti nam je takav kakav je, poslednje uporište, nemamo drugo. I samo još jednu stvar, i što kaže profesor Petrović, nije bih završio, Evropska unija, i priča o Evropskoj uniji, pa jeste, ona se ovde pojavljuje dvostruko. Vrlo lukavo su sve to izvali 2010. Evo kako. Pa jeste, jedna stvar je naše putovanje u regionalnu organizaciju koja se zove Evropska unija, dakle je nekada bivša Evropska ekonomska zajednica, to je regionalna organizacija koja ima manji značaj u međunarodnom pravu nego država kao tako. Država je izvorni subjekt međunarodnog prava, regionalne organizacije su izvedeni subjekt. To je niži nivo. Zato ona priča Evropske unije, mi ne priznajemo države. To je istinita priča. Oni nemaju jedna, dakle, to pravo čak. Mnogo manja prava imaju nego države. E sad pazite. Mi imamo dve stvari koje su oni vešto spojili u jedno i zamotali nas. Putovanje u Evropsku uniju je potpuno jedna nezavisna, da kažemo, priča, formalno, pravno i u svakom drugom pogledu. Ali se Evropska unija kod nas pojavljuje kao pregovarač, kao nosilac rezolucije 64/298 od 9. septembra 2010. godine, to je ona rezolucija Generalne skupštine koja je usvojena, onaj Tadićev čuveni manevar i tako dalje, koja je bila naravno katastrofa, ali i dalje kao takva nije problematična. Tu se Evropska unija postavlja kao pregovarač. Ona bi morala tu da bude nezavisan pregovarač od ovog evropskog načina putovanja. Međutim, primetili ste šta su uradili kad je Košunica pao? Dakle, oni tada kreću da objedinjavaju to. Tad se smišlja poglavlje 35 i onda, umesto da budu dva nezavisna procesa, oni su napravili jedinstven i stvorili ambijent za ucenjivanje. Naravno, sve to igra, laž, gluma i ovo spavanje. Mislite da je on stvarno spavao na podu? Ma ja,
On je stari, Vučića, evo sada otvoreno kažem, snimaju, stari britanski agent. Mi smo imali podatke još u realnom vremenu kada je se školom u Brejtonu.